Drage moje drugarice, pred vama je izuzetno šareno i zdravo jelo koje su izmislili Francuzi, a mi ćemo to lepo da iskoristimo i da se počastimo. Iako je ovo letnje jelo, danas u marketima svo povrće može naći cele godine, tako da ne treba čekati sezonu da bi se počastili. Ovaj specijalitet može biti samostalan obrok, ali i svečani prilog u svim kombinacijama koje vam padnu na pamet. Može se spremati i dan ranije, a onda je još ukusniji. Poslužite ga sa sirom, ja sam u nekom od prethodnih videa pravila i sa ribom, pa da vidimo kako se sprema ovo zdravlje na tanjiru. Prvo ćemo da isečemo svo povrće. Prvo sečemo patlidžan. Ja volim za svaki slučaj patlidžan da potopim malo u slanu vodu da bi pustio gorčinu. Ukoliko imate poverenja u patlidžan, preskočite ovaj korak. Zatim sečemo tikvice. I na kraju paradajz. Na maslinovom ulju, nije obavezno, ali bi bilo poželjno, ispržit ćemo luk crni. Zatim redom dodajemo i seckanu crvenu papriku, beli luk i to ćemo sve lepo da ispržimo. Paprika može da bude i zamrzivač. Ovu smesu ćemo da zalijemo sa paradajz sokom i malo ćemo da je izdinstamo. Za to vreme spremamo preliv. U maslinovo ulje dodat ćemo origano, dodat ćemo majčinu dušicu, dodat ćemo biber, so i beli luk u prahu. Sve ćemo to lepo da razmešamo i ostavit ćemo ga sa strane. Sada ćemo da napravimo krevet za naše povrće. Počinjemo da pravimo slagalicu, raspored uopšte nije bitan. To je samo da idu na izmenično. Možete ovo povrće da ređate i u okrugloj tepsi. Ja je nisam imala pa sam posložila ovako. A vi ako imate, preporučujem. Ovo ćemo da zalijemo s onim našim prelivom i ide u rernu da se peče 30 minuta na 220 celzijusovi stepeni. Sve ovo možete da pokrijete i sa peršunom, mada nije obavezno. I dobit ćete ovo divno, zdravo, neverovatno šareno jelo koje se slaže i uz pite, i uz pečurke, i uz meso, šta god vam padne na pamet, u sve se meša. Kada ga koristite kao samostalan obrok, dovoljno vam je samo i parče crnog hleba, možda malo sira, da pospete preko i imate gotovu večeru. Pišite mi kako vam se sviđa ovo jelo, spremite ga i sami, pa mi javite kako vam je ispalo. Prijatno!